Ovo je drugi. Treba biti. E, kako će vas sve ovati? Nikako. Pa nemam. Eventualno neko drugu stolicu. Ima jedna slobodna, vidite. Daj mi. Jedna slobodna stolica. Ti ćeš s onim ništa. Nema kabela. Daj mi to da ne sam. Bravo. Ok. Da vidimo? Daj mi dajte kabela. Stavi neke knjige na to, kuda malo više, dobro je baš pina. Dobro, ajde, penga. Nastavite li sam tu? Luka. Ne radi ti ovdje, to. Luka. Stavi neke knjige da bude malo više. Luka, daj mi link od ovoga sa svog kanala šira. Udruga Level Up, znači baš to ište da ja malo znaš, udruga Level Up. Sve je ti folk, što ne znam. Thank you.
ima svoj ljubav. Oh!
Komunistamo, idem. Ah.
Jel bi neki comeback? Ili će dalje nastavljati razočarala? To je to, to je to. E to nije to. Daj mi je putak. Hvala. Luka Barić i Duško Rašić. Dobre. Yes.
sretno. Thank you.
A ste, evo moj kriz, mogli li to i bolje? Ja sam dosta. Ovo je to. Ovo je to. Pazi se! Dobro, ali dobro je to. Dobro, tako je to. Dobro, tako je to. To je to, možeš, super, uvijedila. Oblastija bi nego da pođe. To je to! Ah, si. To je to! Hajde, hajde! Kato! Satrala! Satrala! Taj mix-up je bija nevjerojatno. Osti s tom. Če li se King izu? Ne. Mislim da neće. Ne, mislim da je to to. King je prvi spumar za malu klovicu. Maja je kura. Ja sam ovako žalio. Prilično sam uveren da se tovi od njih. Bravo. Dobro je. I dobro peču se branže. Greša je. Hvala. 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 Imamo Marina Rančića i Duška. Da, da. Otac i sin. Ovo je nećao. Dakle,
Seljenje, ja već kuća. A što god ovoga, očekujemo ostavke. Da, da. Ne. Da sam popio. To ćemo, to ćemo feature match post. Pa ćemo vidjeti. Što si bolje pezuje? Pinjek. Šuljac. Pravi se da je snake. Hoće. Uj. Sin pobjede. Ti će se otac vrati na tu. Penić. On se ti stoji. Je li ovo već odlučen? Ovo su se dogovorili odavljeni. Je, je. Namištena, namištena. Kome? Kome? Ako ti treba bolje, znači ti ja kao, da ću vas iz ovoga, znači ti ja kao, daj. Ja vada, daj. I onda dvije pobjede tu, odlučuje ga ova pobjednika za finale. S time da, ovaj put, što da ne bilo rečeno, jel? Onaj ko izgubi, možda mi je jedan lika, ako je. Jel da? Je li to fair i korektno se svi slažemo? Je. Sljedeći meč. Maga Grubišić. I Zvonimir Čatić. Ja to štima. Tako već.
Prvi meč. Prve borbe. Polufinal. Idemo. Prvi meč. Prvo prvi. Tako je. Ooh! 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 Oo
Ovo je gusto.
Camino,
Na drugom screen,
su naljutili, ona mi javi. Mislim da su svi bi se naljutili da to na tom mjestu. Gadan džagol! Hoće li Klavio izraziti svojim džagom? Možda i ne. Čini se da neće. Mislim da je ono... Bravo! Do, baš ono očaja. Ono ne može. Šta ne može? Bravo, Fonzo. Opa, to je to. Vamo, broj. Idemo do kraja. Ajde! Lazi se! Ajde! Idemo! Fucking Rus! Ajde! Pauča! Uoooo!
vidjeti meč. Tako, točno. Je. Dobro. Je.
Dobit ćete nagrade mailom, dakle, treće mjesto će dobiti Devil May Cry i Stridera, drugo mjesto će dobiti Dead Rising 2 i 3, a prvo mjesto će dobiti Resident Evil Remake, Resident Evil 0 i Resident Evil 6. Sve skupa. Poslat ćemo vam kodove mailom, pa ćete odmah uživati sutra. Što se meni, još nema kodove, na stiku. Počano zaključujem prvi turnir Željezne šake, i ujedno najavljujem prvi turnir nečega drugog, a to će biti, vrlo vjerojatno kako se čini po svemu, će biti PES! Ali, postoji jedna opcija također koju možete demokratski odrediti, a to je ako se pridružite u udruzi, ako postoje to članovi, možemo odrediti nešto drugo, što bi recimo meni puno više paša, puno više paša. Rocket League, boga! Dakle, budući da sljedeći mjesec dva, očekujte najavu ili Rocket League ili sve što bude, da što se meni tiče. A što se tiče sada, možemo neki drugo. Sada imamo, sutra naši cijenjeni kolege iz Kluba Mladih su nam rekli da možemo ostati ovdje još duže, ostavljamo vam na vama, da ostanete s nama se još igrati i zabavljati na piloče na što hoćete, možemo još tekena, možemo još druga, možemo sve do poveći. Ako imate koja pitanja udruži, budete od mene, ako ne želite članicu, budete od mene, ako imate još kakva druga pitanja, budete od mene. Imate još nešto iće piće ovdje, nadam se da vam je bilo drago, s tim ćemo prekiniti, vidimo se za mjesec dana, dva mjeseca, piće mi što kođe možemo napraviti slažnje. Ako su otaci singles zainteresirani, možemo napraviti feature match. Jeste? Ako želite. Bečula! Ko je ovdje
ove drugi. Evo, evo, evo. Sad si govor. Odi, hodi, ja te čim nešto da. Evo, dobro. Znaš šta možda spasiti? Nemoš. Da, dobro. Ali okej. Okay. Ovo je pubertetsko. Ovo je pubertetsko. Da, da, da. Opa. Nice. Troša više. Ne, ne to radi. Vatanje, vatanje. Ajde. Rejčar, rejčar. Tu. Ajde. Eto. To vode mi. A, Odločević, koja drama. Ajde, man. Idemo, vaćamo se odmah, to je... Napred je final! Ovo je finale iznad finala. Ovo je story mode, bravo. O, gdje si, joj, Otra! O, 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 oće li? Ne. Šta? Thank you.
se baš čita danas. Imamo jednu rezervaciju već prije, tako da. Kontrole, ja bih sam imao.
imaš bolje frame-ove od mene. Opa! Jer sad zabac! Dobro, ajde, učiš, učiš, bit ćeš sad. A sen? Gaj, gaj. Ni bugri, ni bugri! Fajme! Jesu li? A da, sene! Kako je srećan! Gaj, gaj! Gaj, gaj, sereš! Gaj, gaj! Djubre! Dijele, škil! Da, jebote, škil! Da, jebote, škil! Dođo vidjet, pokoj, radio! Bože sačuvao, Bože sačuvao, Bože sačuvao. Ajde, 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 Če si te kaj je ven, ti mate? Bro.
Ajmo igra doma na 15 FPS, ja sam Matić razgovorio. Pa ne imaš malo lajka možda. Tako je, to je. Ovo je tvoja slobodna, ono baš... Ne, uzmi. Ovo je ovo. Ovo je ovo. Da se samo stikni, nemoj ću. Neću tako nisu stikni. Ne, ovo sam. Pa evo čekam svoje reči. Ne, da mora koji je ovo. Ne, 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 jer se šibaju vajle sistem. Ukuse vajle sistem. A to je... Ovo je jedno se stigao. Probao ono, vajle se stigao. Ima. A dobro, recimo pre se igramo možda kako se to ne treba. A vidi to je da kada pođe igrano Afrika. Mislim da se igramo ne. Ne, ovo je bilo. Ne, ovo je bilo. Ne, ovo je bilo. Ne, ovo je bilo.
Ona bi bi stvarno da nešto. Ne mogu to. Pa si je... Koji je ovo, jebo, to veliko? A? To je veliko. Konti je Street Fighter. Ajme onaj, da bi ga... Ono OP go, onaj. I Street Fighter OP go. Ah, bravo. Evo, najbolji entrans, to je to. Ima čak i X-Men. Ne mogu ja ići doma da sam ti nako ispala. Ne mogu ja doma, na. Boli me sve. Aj ti moraš pisa. Aj. Ko je ovo kurasan, Joyce? Šta se ovo zalipio? Ne vidim. Neki tigar. I zmaj. To je Ivin tigar. To je Ivin. To da znate čije čije, ne? Kad sam me dobio prvu ništa više nije nemoguće, gotovo. No. Da, molim taj, ne molim. Ne treba nam. Mora se vidjeti ko igra. Možemo sad. Čekaj. Dobro, to
tome nisu znaju. Ale, može. Znači, cakate još i micu kad bi se miče, sam sebi skida HP. Znači, ne igra još i micu, a idemo dalje. Mrtav. Nisam. Bum! I srt! Ali zapio. Ovdje še mici sam sebi dreha life, da, dođaj, koji kurac. Igrat ćemo još. Znači još je mica smeće, zasrali su ga. Nije uopće smeće. Pa šta me uvati? Aaaa, ubit ću se! Smeće zasrali su ga, dobili partije. Malo sam te probao. Amo pet, amo! Dojde, dojde. Gdje, gdje. Zatari sa meni. Yes! Evo još. Ajde. Tu imam svoj stik da probao. Normalno. Ajde da probam sa stikom. Lax! Ma šta godiš? A dobro, ja sam stavno ti. Ja sam ga plagati i tipu, evo. Plagaj i sve li stavi ono drugi. Ne, ne, to. Odgovorili su ti samo ova prva četiri, šaka šaka. Da, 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 da. Rej, čak, koristiš ovdje? Rej! Rej, ići ti ovdje, dalje ti ti koristiš. Dobre, to bi se nabiti. Aha. Činka sam! Ja sam bio jako vesel. Bio me zbog gleda. Ja sam... Gleda, još jedan problem se Thank you.
A daj, fuši kurac. Dubo. To ti najveći kurac. Sjedi jedan! Kurac, više. Ja ovo ne, ne, džak. Ovo petam, ne mogu ja sa ovo. Ja sam mislio da ovo lagano, ali ovo je pičku teško. Svaka čast. Pa sve. Don't hate the game, hate the player. Don't hate the smiths, bro.
Jer ovo može ove... Evo vjera. Ovo... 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 Može baš se naći. Kuhi, ja bih htjela ti ovo kostu, da što bi talan stavio. Ja... Kuhi, sve si spizio. Sve što roba. Kuhi, prekozove i sve spizio. Bilo lipo, sve, brete. Šta sam se ljudi, su više da prekrenuo. Pa ne, pa ne, pa pokušaj running tu, ne pravi, si running on. Ej, što je da vam je to? To je kamera. A, super. Čekaj, evo, malo. Samo neka mi vidi nogu, da ne vidi sve ostalo. Evo, Tako da... Ja, recimo, ovo će naći ono, kako je
imaš odsutke kao. Ja to mi je dobro kada da paši, to mi manje. Ovo je,
Tarik, sa Tarik! Mamo! Mamo! To je to! Nice! Malo je Mirka Filipovića. Aha! Nekad smo to... Ajde po kine, daj se, šta se... Večeras je opcija. Večeras? Ne pročetri ujutro. Čeđi, koji to nije. Tamo računa, ono... Eee! Samo ću mi prebaciti na screen, imamo aplikacija, sve sad ćemo... Ali bilo bi vrijedno. Jebem sve nedilja, sve se radi, ajde! John Jones, Daniel Cormier, Tyron Woody i ona... Tako je, Tyron Woody, Demi Maja i ona... Cyborg Santos i... Ono će bilo dio. Ono, to će možda biti najzajemniji. Nikad drugi nema jer je... Ali... Brze se, baš se... Ne vem... Mislim... Dobro znam njim, to ću pogledati. Wow! Ajde! Ubij ga, ubij ga! Još jedna, još jedna, ajde, ajde, još jedna! Ajde! Ja ne znam kumu majma koji
Znači, lijeva ruka da stavimo lijeva 15. A ovo nada se najbolje, da sve što srećemo. Puno stvari koje trebaju, razumiješ, dva botuna od kopa, tako da... Ha? Ajde, dobro, to vam treba jedan botun. Uvijek. Za Mortal Kombat je ovo čudo, ja sam igrao prvi Mortal Kombat na ovome, na arkadi. Najviše
samo ovo čuli su tebe na kao. Imate samo filmu. Još, mene lakše napada. Ovo, da, ne znam, lakše je sa joystickom. Možeš ti. Ne mogu ja s ovim. Ovo uspije svakam šta. Koji je, koji čeka? Pa nije, radite ljudi. Prš. Pričamo, ja ću on će na joy, a ja ću na ovaj njegov, jer me lakše. Ovo, Boga, misija se na njim. Ovo se na premijer. Ovo ti!
za njima. A evo, ajde. Borba ti se. A neđe, zatim stavu. Sledeći turnir ima blizno, samo da znaš. Koji sam ja? A ne, on igra Street Fighter 30. Ali se igra 30. 30, za 30 sam stigla. Mislim da će četvorka. Četvorka se izašla malo znači. A ja sam dva, ajde. Ti si dva, ajde. Ajde. Skuži, ja sam da ja pira. Nema zid. A to? Moraš baš marina slijepiti. Ne moš, ne moš. Navika je meni ovaj sad ujišna. Sad delay, a string, ja. Znam, ali rekao je da vam da projekta. Uuu, brate, šta ga nas laži. Uf. Daj, daj. Malo. O, brate. Opa! Mate Parlova. Kako slaganje. Lego kockice stari. Nikako na ovo što je bravo, bravo. Ah,
Free sam na to. Ne! A? Ajde, pobjedaj. No! Alo, je ajde! Ja! Ja sam onaj kri dobijem, da mu daješ ono. Opa. Jebote, one, two, four. Ja sam u plexus. Što drugi? Došli na ovo, znači ovo. Ti napadite njegove jače. Ne znam ga te može. Ovo je. Ajmo kružić križić, aj. Ne, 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 moj ušto. Gdje je... Šta, ne znaš. Treba, gdje ti gdje? Daj, dođi pomoći. Šta, samo praš... Koji? Neće? Ne, na ovo. Nije nego. O, neće. Nije mi ovo. Privatno mi ja sam u njega. Evo, dobro. Nisam skužio da je ušao, ne, ovo je ušao. Ne, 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 ne. Ja sam prvi jedan. Izgubio sam bilo kakve moce ovim. Eto, kad sam dolio u kade, ono, u getu, punta sam šakom u arkadu, ono, brale, ono, ciklo sve, ono, znaš kak' krpa ono bila. Sada bi ja debil, ono, taj straš. Nisam ni sad prebistar, ali prije sam ja baš debil, ono. Uuu, jebote le, šta je ovo? Svija. Evasion do jaja. To je to, što sam tijel. Kružić, križić! Opa! Ne, ne! I sad... Ide! Ideš! Ma nemoj mi skakati. Opa! Dobre. Taekwondo. Ja,
Ajme, papra! Ne! Opa! Tražio sam to. A da li tu sude na mene? O, ko šta? Dobro, okej. Vidim je ruke. A ne znam kako se stikamo. Pravo, gdje? A, daj pit. Opa. Ne zaboravi svoju plaketu. A prave subote rađe za jedan minimum. Opa, opa! Capa! Denisam, ti se odmah za ovu kameru šta je tu. Ja zaključavam. Čao, hvala lipa. Dođite nam opet. Odlično. Tako je. O, stano bi... Rain. Je. Uf. To volim. Ali ovaj, kako se zove, Violet mi je pre sličan po rangu, nije mi... Violet je najviše ko lo. On pre sličan mu je ono. Ona je Rus Čovića s onim kombo smogom, ona je brale, trećina ova je Dragunova. Ne, to moraš samo znati. Ona, ako te pomode šake, mnogo možeš motivirati. Ako ne znaš, ono nije pravi kombo. Ono, tako samo treba znam neđa. A pre velike damage na ono to možda kreći. Baš zato jer se može reagirati na to. Jedan velik demar. Kao Snake. Kao ono kad vidiš na prve dvije šaka možeš kao skočiti i kom. Ali to ti sve ono dolazi sa šlaka. Jedini je problem što trebaš ovakvu pracu protiv 36 linkova. To je ja znam svega 2-3 linka, ono kako se igra protiv njih. Nema ti one Laura, ako misliš one Ima jedna Brazilke, ali... Eddie. A ružne jakete bolje? No.
ja se ne žalim. Opa! Ovo bilo odlično. Smiri se, Jesus! Jesus! Provozalo ga je, stari! O, ludilo! Ne. A to ovo napraviš? Pa napraviš, ali napraviš. A to ti je tako cijep, jer mogu ih jedeti oni koji samo skamaju. Sutra lepši. Opa! Koji je ono, tako i kaj ide. Opa! Je. Za tako lame pop, sve usko najdovoljne. That match with a long color at work. Nije. Ne možemo baš to očekio. Ne, diš! What the fuck? What the fuck? Ne zna na li valja. Ne zna na li valja. Ovo je jedini lik kojim se potrezi nisu minjali prvo tekena. Sajmo, znači da vidi na drugom turniru. Hvala, puno to prema što nobiš. Znači, bolje da neće. Stajem. Stari, izgubija sam prvu, ono, ne svi mi se to događa. Daj meni, da ne ide proti njega, aj. Jel vam triba? Samo žuri? Moju. Aj, bacio, pa ćemo ići sve. Ne, čao to što. Sam. Ne, dobro, okej. Okay. Ne, pa ako ćemo ići, onda samo mi recite pa ćemo se spremiti, ja moram sve spremiti. Alo. Gledeš i ti da sve? Ajde. Dobro, da je bol. Bol, malo, malo. Češ, kukao. Vidim, kuk se ja sam 26. to, pa ovo, češ, ne zanima. Ja moram sve spremiti, ako će mi pomoć, bilo bi lijepo. Tako da se mi možemo, ono, ne znam ko će još ostati. Bilo bi dobro. Da, onda ćemo mi još par, jedan ćemo mi svi skupa. Fire on. Ida, je? Ne, pa. Nemam pojma šta je s tog. Šta? Ko ćemo, plamo završiti, da svi skupa išimo, tako. Plan, ne? Šta ja? Ruća sam u podne, pravo. Nije pitanje za... Ma ne, uz asist pravo, to mogu i krcavati. To je ono gužo. I još čekaš naspiti zuru vremena, možda zatvore kože ima dok dovoljiš. Di to? Hvala, hvala. Ajmo od kuda ću pas kuda ovaj, kako se zove. Ajmo, fa, meni se ide u plana pa zato. Ne idem po čezi. Aj. Možemo sam da poluči. Tri minija, pej bano, to je način. Možeš različite kaša, jedna uzeti da te kombinirati i ne da ćeš se prešljati. Da mi je jedan put leći jebo, ja mate da ono. Ne! Uff! Ne, stani! Stani! Aaaa! Kako me mix upaš? Ten, like, jesam debil, brale, baš sam debil, yes. Yes. Baš sam debil. Oh, krivi potis.
Idemo elektriko. Ajme to boli napraviti. Uuu, ti ja si ga. Isus! To je nest. Ne? Oh, da, ser! Oh, Alright. Onda ne, onda ti utmi ovo. Okay.